Arefat je nazvan Arefat, kažu učenjaci, zato što tu se ljudi upoznaju. Bog tog upoznavanja među njima nazvano je Tearuf je upoznavanje. Pa su oni, Arefat je, kažu, zato što se ljudi upoznaju. Neki kažu tu se upoznali Adem i Hava. Adem je spušten u Indiju, Hava u Džedu ili Džidu ili Džudu. Može sve troje ispravno kazati. Džeda i Džida i Džuda. Sve ispravno. Pa se našli zajednički na dan Arefata, na Arefatu. Pa se tu, šta? Tu se upoznali. Međutim, sve to došlo Selefa, ništa o tome nema od poslanika, svako ko znam ispravno, tako da se to spomene kao tefsir, ali da se kategorički tvrdi, to je jako teško.